Ja sam u Beogradu, a kao da je proleće, bar tako svedoči temperatura 21 stepen u Beogradu, a mi u nastavku emisije za Beograd pričamo o nekim tehnikama uz pomoć kojih svima može da nam bude bolje. Najavili smo na samom početku emisije za Beograd, upoznaćemo vas konkretno sa određenim metodama kako da u jednom stresnom danu, u jednom danu kada vam ne ide baš sve kako valja i kako ste zamislili, bar na trenutak sebi pomognete, odnosno da se nekako primirite i da sagledate situaciju iz drugog ugla i nekako donesete što brže neku odluku i rešenje. Tatjana Jevđević sa nama u studiju emisije za Beograd, holistički terapeut i upoznajemo se sa ovim tehnikama. Dobrodošli. Bolje vas našli. Pre nego što smo se uključili u program, komentarisali smo kako je ovde u studiju frka gužva, gosti ulaze i izlaze, neko voli tu dinamiku, neko ne, zapravo sve zavisi od toga kakvi smo po prirodi. Kako vi vidite današnji ubrzani način života u Beogradu i negde koliko to ljudima možda stvara prepreku ili ne u samom životu? Naravno da stvara, zato što se sve nekako ubrzalo i ljudi stalno imaju osjećaj da negde kasne. I koliko god da smo mi stigli na vreme, neko vreme, onda imamo taj neprekidni osjećaj da nas nešto novo čeka, da negde neko na nas čeka. I onda to jednostavno stvara tenziju, naravno, i onda se prave greške, normalno. Ali malo pre to mi je bilo mnogo lepo što smo razmenile nešto što je istina. Koliko u stvari veliki broj ljudi upravo vole tu brzinu i ta dinamika im daje živost i energiju koja je neophodna da bi se zaista čovjek doživeo svoj život na pravi način. I to govori o tome koliko smo svi mi različiti i koliko je za svakog od nas nešto posebno značajno da nas dovede u to stanje unutrašnjeg mira, koje ne znači da smo mi spori, nego da jednostavno iz mira donosimo odluku koja nam je važna za taj trenutak. E kako u jednom napornom danu ili kada nas, a često se to dešava, dakle izađemo iza neke ulice, po znacima navoda, gde nas sačeka nešto što nismo očekivali u tom momentu, kako pomoći sebe? Dakle, postoje određene tehnike gde se može par minuta disati ili par sekundi ili pak smiriti na neki drugi način, ali prosto dakle, te neke vidike malo proširiti kako ne bismo bili zagledani isključivo u problem. Naravno. To je ono što je jako interesantno. Sad mi, mislim, lepo ste vi rekli određene tehnike, a tehnika disanja je u stvari podsjećanje na nešto što je nama prirodno dato, jer svi mi dišemo, tako? Samo što negde zaboravimo. Ili kratko, Da, mislim, kratko ubrzano, da. dišemo do ovde i onda zaboravimo da to disanje treba da dođe zaista do donjeg dela našeg stomaka, odakle mi podižemo svoju vitalnu energiju i zaista možemo da damo najbolji deo sebe. Jer to je suština. Da ne da preživimo ovaj život, nego da uživamo u njemu i da zaista u svakoj sekundi tog života osjetimo njegovu punoću, njegovu lepotu. Tako da to podsjećanje na disanje je veoma značajno jer taj trenutak kada mi prepoznamo da smo stali, ako smo iza ugla, nas je zaustavio neki policajac pa proverao dokumenta, Da, sram ga nebitno, bilo. šta god bilo, da radi čovjek to što mu je posao. Mi onda stajemo i sada već imamo u glavi ideju o tome da kasnimo na sastanak ili šta god. Zaista pravi trenutak da udahnemo duboko, ali ne plućima, nego stomakom. To abdominalno disanje da aktiviramo. A to je ono disanje koje nas podsjeća recimo na to kako bebe dišu. To je u stvari ono najznačajniji moment gdje mi možemo da se vratimo u sebe i da potpuno se umirimo jer shvatimo, priznamo ono što je suštinski značajno, svoju nemoć. U tom trenutku mi ne možemo ništa drugo da uradimo nego da stanemo, tako? I sigurno na svesnom nivou kada dođemo do toga razumemo da nas je neko sa razlogom zaustavio. A taj razlog nije nešto što mi moramo da znamo, mi nekako sve moramo da znamo, a ne moramo, nego je razlog neki viši plan o kome mi uopšte ne moramo da imamo pojma, nego prihvatimo da je to tako. E, ta reč prihvatanje je To nam nekako nešto teško ide, to da. nam ide Nemamo najteže. kontrolu, da, za Apsolutno. Boga. I nemamo kontrolu i mi stalno moramo nešto da dokazujemo. Ali onda je jako važno da prepoznamo, kada upoznajemo sebe, onda zaista možemo da znamo odakle te naše odluke dolaze. Da li dolazi iz našeg ega koji mora nešto da dokaže, ali onda mora da dokaže nekom drugom.
ili dolazi iz našeg logičkog uma, jer to znanje koje imamo u sebi preuzima primat nad onim što je viša instanca, a to je naš osjećaj. A osjećaj ide odavde. E sad, dakle, kako postoje određene situacije gde su ego i srce nekako pomešani, odnosno da. Mnogim ljudima nekad nije jasno šta je ego, šta je srce. Šta tu učiniti? Kako to razdvojiti? Dakle, kako znati da ono što želimo je želja ega, a ne želja srca? Upravo razumevajući da onog momenta kad imamo poriv u sebi da nekome nešto dokažemo, bilo to sebi, policajcu koji odakle mu pravo da nas zaustavi baš sad kad mi kasnimo, kako nema razumevanja za nas ili šta god. Taj moment koji u sebi prepoznajemo kao želju za dokazivanjem nečega, isterivanjem pravde. Nisu oni u pravu, to tako treba da bude, šta god to bilo. I potpuno je nevažno da li mi zaista govorimo istinu ili u tom trenutku, odnosno da li mislimo na nešto što je istina ili ne. Taj poriv da dokazujemo govori o tome da on dolazi iz ega. Znači, što nekad ne možemo baš isključiti, ne možemo odstraniti. Nekad su one i dobre. Apsolutno, ego nije loš. Mislim, nije po defaultu loš. Onog trenutka kada prelazi tu neku finu, tanenu granicu koja znači da je u ekscesu, odnosno da izlazi iz onoga što za nas znači dobro, koje nas navodi na to da činimo dobre stvari. Znate, prosto je potrebno da imamo taj neki input, potrebno da imamo tu dinamiku koja nas tera, da zaista napravimo, ljudi koji su u sportu, da naprave recimo još jednu vežbu preko neke svoje granice da bi naravno prešli tu granicu i da bi prešli na sledeći nivo. Ili da šta god da radimo, mi uvijek imamo taj neki ambiciozni plan koji možemo da ostvarimo ili ne. Ako je zdrav ego, on će nas uvijek terati da učinimo još taj jedan korak koji nas vodi ka uspehu. Ako da nije zdrav ego, šta to znači kad kažete preovladao je ego? To znači da se mnogo svađamo sa drugima, da mnogo ispravljamo krive drine, da smo mnogo u pravu? Naravno. U našoj misli. Tako je. Mi onda mislimo da smo mi jako moćni. I to prosto nije tako, zato što moć je nešto što je van našeg dometa. Ali onog momenta kada ne radimo ono što je naš zadatak, nego pređemo na nešto što stvarno nema veze sa nama, a zaboravimo da to, recimo, izlazimo iz grada i vidimo da je sve prljavo oko nas. I onda kaže, a što ovo neko ne očisti? Pa što ne uzmemo metlu pa ne očistimo? Ili šta tebe u ostalom to sad remeti, mislim. Apsolutno. Ako me remeti, ako neću da idem preko đubra, to uzmem metlu pa počistim. I nemam potrebu da dokažem da je to nečiji posao. Znači, to je potpuno onako najbazičnije rečeno. Ali šta je suština? Suština je da mi jednostavno rastemo u svom životu, je li tako? Ali naš život nije strela na gore, niti na dole, nego su te male amplitude koje nas u stvari vode kroz život. Pa imamo plimu, imamo oseku, imamo noć, imamo dan i sve su to prirodni trenuci u našem životu koje prepoznajemo na jedan ili na drugi način. I dakle, bit će lakše kad sebi objasnimo tako? Tako je, upravo to, ali šta se događa s egom? Znači, te prirodne amplitude dolaze do nekog nivoa, a ego pokušava da nas zadrži na tom nivou na kome smo se sada našli. Znači, uspeli smo nešto u životu i sad postali smo direktor neke firme i došli smo ovde. I sad bilo bi divno da zauvek ostanemo direktor ili ne znam šta. Ali život nije zauvek, nego je život sa oscilacijama. I kada smo došli na taj nivo koji nas je zadržao ovde, nama taj prirodni rast koji znači plimu i oseku u stvari dovede nas do tog nivoa na kome smo. Ne da nam da probijemo granicu koju smo sebi postavili. A mi možda sa tog direktorskog mesta idemo na mesto savjetnika, nečega, negde, što je međunarodna funkcija, ali mi sebi ali to ne dozvoljamo. Ali moramo prvo malo da odemo dole da bismo otišli gore. Bravo. Aha. A kada smo ego ovde, mi onda te amplitude nas dovedu bukvalno do tog nivoa gde smo. I onda kada se vraćamo dole, mi smo udarili ovde, pa onda idemo sve dublje dole. Pa smo sve dublje dole, a ne možemo da rastemo. A kada je ta membrana propustljiva, mi onda možemo
da se sve više penjemo i da imamo taj rast koji nas vodi ka onome što zaista jeste naš zadatak. A da li nužno, dakle, pre prelaska na naredni nivo mora da postoji taj mali pad? Mora. E, to nam nije lako da prihvatimo i to je opet vezano za ego. Znači, ego je naša moć da mi budemo to što mi zaista jesmo. To znači da prihvatimo sebe takve kakvi smo, da prihvatimo, da volimo dinamiku i da razumemo da je to nešto što nama daje tu živost i daje nam najbolji deo nas u vođenju emisije, u kreiranju programa, u nečemu gde smo mi svoj na svome. A sad zamislite se, prebacimo u nešto što mi nismo. I onda automatski gubimo tu našu živost. Znači, prosto nam, zašto da bismo nekom nešto dokazali? Ma ne, tu sam ja svoj na svome i ja se radujem tome zato što je to moj život. To je moja moć da ja budem to što ja jesam. A zbog čega moraju da postoje, dakle, te oscilacije, odnosno, dakle, ti usponi i padovi da bi se onda napredovalo? Dakle, zbog čega mi moramo da malo padnemo da bismo ponovo posle da, bili više? Da, uslovno rečeno da padnemo. Šta znači da, taj pad zapravo? To znači da nas je zaustavio policajac iza ćoška i da tada stanemo. Aha. To nije bukvalno pad. To je zaustavljanje u trenutku koji akumulira tu ogromnu energiju koju mi imamo u sebi da bismo kvalitetno napravili sljedeći korak. Dakle, znači, to može biti neko stanje mirovanja. Apsolutno. Na nekom mestu ste određeno vreme pre odlaska na drugo. Tako je. Znači, direktor sam ovde, ali sam otvoren i širok da čujem sve inpute koji dolaze od mojih saradnika i radimo zajedno. I onda kvalitetno napredujemo svako na svoj način. Ne, ja sam direktor, a ti ništa ne znaš, nego ja primam informacije koje meni omogućavaju da ja također rastem. Time što omogućavam i tebi da rasteš. Šta vi kažete prema vašem iskustvu? Zbog čega se ljudi tako teško prepuštaju u tom toku života i zbog čega je taj veliki problem sa egom, odnosno puštanjem kontrola? E, upravo ste lepo rekli, zato što treba da pustimo ono što smo navikli da kontrolišemo tako i šta će onda da bude ako mi pustimo. I plašimo se da delegiramo i druge ljude i porodicu i sve na koje smo mi upućeni. Mi smo svi socijalna bića i nekako sve ćemo mi to najbolje. A kad onog momenta kada priznamo sebi i prihvatimo da mi prvo ne moramo sve, a i da ne možemo sve, tog momenta u stvari nam se otvaraju čudesna vrata gdje mi u stvari možemo da radimo mnogo više i mnogo bolje. Ali naravno taj iskorak znači da izađemo iz zone koja nam je poznata. Sama komfort. Da, komfortne ili poznate zone. I tog momenta kada napravimo korak u novo, mi prosto ne znamo šta će da bude. U tom trenutku je jako važno da prepoznamo nešto što nam opet nije lako, a to je da verujemo. I to ona rečenica, ne znam da li ste bili tu, mislim da ne, s početka naše emisije kada su dva gosta pomenula te dve reči mogu, to ja mogu, ja mogu i onda kao mic po mic, korak po korak. Apsolutno. I to mogu znači da prepoznajemo gde smo sada i mnogo je važno da kažemo sebi i da priznamo, priznajući tu svoju nemoć u ovom trenutku, ja sada to ne mogu da prihvatim, šta god bilo. Ne mogu da prihvatim da me zaustavi policajac, ali moram da stanem. Ali želim da mogu da uradim to neki naredni put sa mirom u sebi. Da, da, da. I onda drugi put kad me zaustavi u redu, izvolite i prođem, ovako će da me zadrži pola sata, a onako će da me zadrži minut ili će kaže u redu. Ili na šalterima se često takve situacije dešavaju. To je idealno mesto da vežbamo svoje strpljenje. Još jedno pitanje, Tanja, za kraj ovog razgovora. Čini se da se danas u Beogradu i šire, ali hajde da pričamo o Beogradu, dosta ljudi bavi sobom, samo napretkom, dakle kroz ovakve tehnike, kroz neka druga učenja. Imate li vi takav utisak koliko smo napredovali, gde smo na tom putu? Samim tim što mi razgovaramo ovdje večeras, mi sad je već večer, govori o tome koliko je to različito u odnosu na pre 20 godina kada sam ja počela ovim da se bavim. Kada su izgledali kao jeres, pretpostavljam. Potpuno i to je bilo sve čudno kako ti je prirodno da imaš noć i dan i svetlo i tamu
i plimu i oseku i kako je prirodno da je sat ubrzan, da se zemlja mnogo brže kreće oko svoje ose, mnogo brže oko sunca, da je sve to drugačije u odnosu na ono što smo mi nekad učili i da prosto je te prirodne procese koji su u prirodi, naravno, jer su prirodni, pratimo svojim bićem. I naravno da se sada mnogo više o tome priča. I to naravno na globalnom nivou kod nas stiže, naravno sa zakašnjenjem, ali zaista toliko je sada različitih radionica ličnog razvoja, uslovno rečeno, odnosno podsjećanja na samog sebe, da ja zaista sam ubeđena da svako nađe negde svoj put. Naravno u našem centru, Beauty Imagine centru, mi radimo intenzivno sa velikim brojem ljudi koji se bave life coachom. Mi sami imamo radionicu koja se zove Umetnost ravnoteže i koja traje, ja sam mislila to ćemo da uradimo jednom i nikad više, ali to je ciklus koji traje 4 pune godine i neprekidno se obnavlja. I uvijek su neki novi ljudi tu, uvijek su neki ljudi koji, ako kažem stari ljudi, ne mislim stari jer smo mi uvijek drugačiji razmenjeni, ali prosto ljudi koji su dugo prisutni i koji dođu na te kao iste radionice koje nikada ne mogu da budu iste jer ne mogu da se ponove. I uvijek je suština u tome kako energija grupe kreira određenu radionicu. Tako da ja mislim da jako veliki broj mojih kolega radi u tom smislu i mislim da nema greške gde god da se pojavimo. Jer smo se pojavili tamo gde nam je mesto u tom trenutku, gde je naš izazov, gde možda mislimo da smo sve već čuli, ali sasvim sigurno da kroz to iskustvo kada prođemo, onda u stvari doživimo svoj lični proces koji je nama namenjen u tom trenutku. Da prepoznamo gde smo. Da naučimo za sebe ono što nam je potrebno. Apsolutno. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Družit ćemo se još u narednim mjesecima na neke druge teme i svakako predstavljati radionice koje radite. Hvala vam.